prvoj fazi, pre nego što počnemo peremo kosu, kosu trebamo dobro iščešljati. Kosu lagano delimo od zadnjeg dela, kačimo štipaljkom. Kosu iščešljavamo od krajeva ka korenu. Kad je kosa negovana, ona se lakše iščešljava. Ovako pripremljenu kosu kvasimo. Preporučujem da se kosa barem 2-3 puta dnevno iščešlja zbog cirkulacije temena i da se ne bi mrsila. Temperatura vode kojom peremo kosu je individualna, ali ja preporučujem da voda bude toplija kod prva dva šamponiranja. Trudimo se da kosu lepo pokvasimo da bismo šamponsku emulziju lakše razmeli po celom sebumu. Kod nanošenja šampona ljudi često greše, nanose direktno na jedno mesto glave, što nije dobro jer ne može šampon ravnomerno da se raznese po kosi. Postoje dva načina, jedan način da se nanese na ruke, rastrlja i ravnomerno nanese na teme, i drugi koji ja preporučujem iz svog dugogodišnjeg iskustva, to je uzme se jedna bočica u kojoj se stavi šampon, dovoljna količina za jedno šamponiranje, tu se doda vode, lagano se promućka, nanosimo lagano u svakom delu. Kad smo naneli, počinjemo lagano jagodicama prstiju, kružnim pokretima da masiramo teme. Blago masažom sebuma otklanjamo nečistoću i masnoću kod kose. Sada ispiramo kosu. Lagano prstima masiramo sebu. Sve dok ne osetimo da kosa je dobro isprana. Znači opet nežno, bez ikakvih agresivnih pokreta, da ne bismo kosu mrsili, kidali. Peremo prvo koren i onda idemo ka dužini. Nakon što je šampon ostao par minuta, što ja preporučujem da bi potpuno dejstvo šampona bilo pravilno na kosu, ispiramo kosu na isti način kao i kod prvog šamponiranja. Kada završimo ispiranje, sakupimo sa kose višak vode, nežno. Ne trljamo kosu jer je kosa osetljiva kada je vlažna, za razliku od suve kose. Regenerator nanosimo postupno. Znači malo i nanosimo od krajeva ka korenu. Kad smo naneli, lagano provlačimo rukama kroz kosu. Onda uzimamo češalj ili četku. U ovom slučaju ću uzeti češalj jer ovo je jedna zdrava i negovana kosa. Podeliti je jer mi je tako lakše. I od zadnjeg dela krenuti od krajeva ka korenu da iščešljavam lagano. Kada se kosa iščešlja, treba ostaviti regenerator da deluje nekoliko minuta. Pošto smo pustili regenerator da deluje par minuta, onda kosu ispiramo sve dok ne osetimo da kosa je dobro isprana. Perite kosu pravilno da bi vam kosa bila lepa, sjajnija i zdrava, jer ona šalje poruku.